sjedi ispred hotela. Da, znam, i dalje Kerber. Sjedi. Ko Kerber. Već jedno 7 sati sjedi tamo. Čuva. Mislim da je pročitala knjigu par puta ovaj... Čuva, da slučajno... Da Šarmene uleti. Da neko ne uleti, kurac. A je smio ovaj ovako? Ne, ne, ima veze, neko stoji. Pa ću ja to istresiti. Evo, ovdje ću ja stavim. Dobro, pa ću idem. Što je divnilo? Šta te dira je ovaj devojčac? Šale se. Ko je stari ti, Aleksi? Jo, on. Iste pa njoj godina? Sad bio rođen. Iste godina? Pa da, njoj sad bio u januaru rođen, meni a te bio sad u augustu? Ne, u septembru. Da budi pozornic. Pa dobro, jeste ste godine, tu znači mjeseci. Da. Šta ti imam neke vrškice? No, daleko bilo što pričaš. Ne, kasno, neko će to ozbiljno shvatiti. Joj, više se ozbiljno shvatiti. Znam, ali to nisu stvari za šalu. Moraš da shvatiš. Moguće da si se vratila u taj mod? Ne, nego neću da mi to pričaš za kosu. Znam da nemam takve stvari. Ajde, nemam me zesat. Mi kako mi je uči. Ne, možeš da ne budeš. Ajde, samo me češ. Čuješ? Ajde, češ. Ne, možeš da ne budeš u tom modu. Čuješ, mama? Ajde. Dobro, ajde. Gde si, drugarice? Kretnice, šta učiniti? Jesi ih ubedila da smo druga? Naravno da jesam. Jel si uspela? Pa nije. Pa nije. Pa nisi, ja? Smiju mi se. Smiju se? Da. Ali oni se svi smiju, ali tako će biti. Da, istina. Mislim, dobro, stvarno smo baš, baš ajmo. Da. Da. Nema veze, dokazat će mi to. Što hoću? Neću verovat. Pa ne pokazuj njima se, pokazuj njima sebi. Sebi. Gotovo ti. Ne šta? Neka, neka, neka. Ne, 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 sad ću se sa strane, čoveče, da mi ovako učeš. Tatrane? Nema ništa tatrane. Jalo. E sad, iz korijena mi ovako češće. Istrešću ja sve to. Ja, to nam ne. Zadr slobno. Kako za? Zadr. A jesi po kišela? Po kisla? Da sam se pomela. Nisam danas. Kada ga potopiš? Kad potopiš? A, za kišola. Za? Za kišola. Da, nema. Nemo, molim te, ne zajebaš za kiša. Za kišo? Da, ono sam zaboravio te. Čuveno reč. Divno. Samo mi ovaj prana još nisi prašao. Svi ste vi iste gadure. Moja, ja? Ne, ne, od samo kreniš od krajeva. Ne, samo kreniš od krajeva. Od ozda prema. I ka gore. Niš kako se još češ. Što ti to bilo? A to je od korijena. Mora od korijena od ove vode. Kao što se koža suši. Razumiješ li ti me? Thank you.
Ja ne imam da dajem 5 soma, čaj. Da. Ja na zonu stavljam 1000. Ja imam 1000. Ne, kladionica stavljam. Čuje ovo igra kladionice.